Mislim da javna preduzeća su pokazala, kao i svake godine, jedan dobar rad, dobit. Čuli smo u komentaru da ta dobit i nije toliko bitna, koliko je bitan da je radi njihovo angažovanje. To sve o čemu smo govorili, to se vidi i golim okom po samome gradu, normalno. Imamo na neki način i solidnu čistoću, imamo snabdevenost vodom, imamo sve ono što je potrebno jednom gradu. Tako da i ja ovog puta čestitam na njihovom radu, nadam se da će oni još i bolje da rade i svaki put treba raditi na tome da se još bolje rade. Čuli su se raznorazni komentari, ali ti komentari su iz nepoznavanja suštine. Treba ljudi da se bave sa onim čim se bave. Ovde su pojedinci hteli da nešto uđu u neku diskusiju, međutim, to ne ide jer ne poznavaju dovoljno stvari. Tako da bih ja savjetovao da sledeći put malo bolje prouče ili da daju da onima da diskutuju koji tu materiju više poznaju. Znači, sam tok sednice vidite i sami da je protekao baš u jednoj divnoj, mirnoj atmosferi, bez nekih trzavica, svaki imao mogućnost da govori koliko je malte ne hteo, svaki iskoristio to na svoj način, tako da sam ja zadovoljan sa samim tokom sednice. Pa čuli ste to da od gradonačelnika on je na jedan način objasnio, mislim da je to dobro učestvovati i kupovati te akcije, ali ne svugde kupovati akcije, već od firmi koje imaju jak posao, da kažem tako, koje stvaraju zaradu, u ovom slučaju to je slobodna zona. Perspektiva je njena još veća, što znači da je perspektiva samog grada Pirota ili opštine, ajde da kažemo tako, vidite da imamo 5 miliona, pa iz tih 5 miliona kupujemo toliko akcija i ostatak uplaćuju oni u budžet opštine, što je po meni jako dobro. Daj Bože da smo akcionari još na mnogo mesta. Čuo se komentar da sam ja kao predsednik Skupštine tamo u nadzornom odboru, jest, ali evo to je jedna prilika da kažemo da sam ja možda učestvovao u tome da se ta raspodela desi, da se dodeli opštini iz te firme i da otkupimo akcije i još da unesemo sredstava u Pirot. Mislim da više od toga se i ne može. Što se tiče pitanja koja su bila vezana za zonu, ne znamo ništa o njoj i tako dalje, pa mislim da se treba konsultovati, odnosno obratiti skupštini zone, jer pitanje je da li akcionari svi žele da daju bilo kakve informacije o tome samom poslovanju.